2000 godina ova trpeza se pred nama postavlja i već 2000 godina domaćin koji je postavlja je uporno postavlja i upućuje pozive svakom od vas. Nekada je lako zaboraviti da trpeza koja je sada bez nekog za njom nema domaćina kog biste očekivali da ga vidite. Čini vam se da je ona prazna i da tu dolazi ko kako stigne po nekom svom nahođenju i budemo u iskušenju da zaboravimo da smo pozvani na nju svaki put. Taj domaćin, gospod Bog, živi gospod Bog, je uporan, uporan u pozivanju. I dobro je da ne zaboravimo čega je deo ova trpeza, kog ambijenta i kog konteksta. Domaćin je isti, ona je isti iz neshvatljivo duboke prošlosti, i sedmice stvaranja, ona isti glavni akter sa, iz onih špilja i pećina na Sinaju, iz Iline pećine, glavni akter prelaska preko Crvenog mora, kroz Crveno more, glavni akter iz Danilove pećine sa lavovima, glavni akter u obnovi hram po povratku iz Vavilona, glavni akter događaja iz Vitlejema, glavni akter događaja iz Galijskih je, e, sela i sa jezerama, glavni akter događaja sa brda, pored Jerusalima, glavni akter onog nedaljnog jutra, on je tu, isti taj. E, isti su i ovi sa ove strane, mi sa ove strane. Bića koje taj stvorio da budu tako vredna divljenja, a u dane, kad nisu njihovi dani, da budu vredni batinjanja. I... Isti je onaj treći koji stoji preko puta trpeze, koga nekad zaboravimo. Sećate se psalma 23. i onog poslednjeg dela kada David priča o trpezi koju je Bog postavio njemu i kaže Postavio si predamnom trpezu na vidiku neprijateljima mojim. Namazao si uljem glavu moju i čaša moja prepuna. Dakle, deo ambijenta su i neprijatelji. Kad pomenemo neprijatelje, dobro da se podsjetimo, to nisu ljudi, to su duhovi pakosti ispod neba. To su sistemi ovog sveta, sistemi koji na svoje načine ruše ono što je sveto, kvare ono što je lepo, izvitopere ono što je istinito. Polako li sigurno razbijaju ono što je najbolje u nama ljudima. Dakle, ti neprijatelji su takođe deo ovog ambijenta. I kad smo kod neprijatelja, setimo se da ovo nije jedna trpeza koja, na, za koju smo pozvani, za koju smo dobili pozivnicu. Biblijski žargon je da mnogi drugi postavljaju svoje trpeze i pozivaju nas za te trpeze. Sećate se prvog poglavlja knjige proroka Danila, Danilo je dobio poziv od strane jednog cara, ali taj poziv je bio jasno ne samo poziv jednog čoveka drugom, već poziv Danilu da se pokloni jednom sistemu, jednom Bogu, drugom, a ne onom živom. I znate da Danilo naumi da se neskvrni obrokom jela careva i vinom kojom piješ i zamuli se starešnim dvoranima da se neskvrni neki drugi bogovi, neki naši spasitelji, drugi naši spasitelji, spasitelji pozivaju nas i budimo svesni da je borba u toku. I da vaš izbor da dođete za ovu trpezu je svestan izbor. I da je izbor jednog ratnika da se opredeli iznova na koju će stranu. Ali pravo pitanje je ne zašto Bog uporno poziva nas 2000 godina za ovu trpezu i uporno je a, pegla čaršave i priprema vino i hleb i poziva i čeka i tu je. Već zašto se vi odazivate, zašto se ja odazivam iznova? Zašto baš ovaj dovaće? Zašto baš ova trpeza? Stari tekstovi, a, varljivo dobro poznati, uvek kriju sveža, sveže odgovore. Ako imate svetu pismo, otvorite ga Jovanđelju Evanđelju po Matiju, glavi 26. Čitamo stihove 26. i 27. I kad jeđahu uze Isus hlebi, blagosloviše, prelomi ga i davaše učenicima i reče uzmite, jedite ovo je telo moje. I uze čašu i davši hvalu, dadim govoreći, pijte iz nje svi, jer je ovo krv moja novog zaveta, koja će se proliti za mnoge, radi opraštanja greha. Taj događaj nije bio svečan kao ovaj danas. Jeste bio svečan na jevrijski način, jer su volili tu večeru pred pasku. Ali nije bio ovako ulickan, umiven, uštirkan kakvi smo mi. Bio je opušteniji, ali rečima ovim je Isus dao do znanja da on želi da ovo učini nečim posebnim. I ono što je imao tu pri ruci, što je bilo standardno postavljeno, hlebovi, jagnjetina, vino, on je uzeo te obične svakodnevne elemente sa stola i počeo da im ubrizgava nova značenja razmišljamo sad samo o čaši. Tom, taj deo sam i čitao. Uze čašu i davši hvalu, daden govoreći, pijte iz nje svi. I prosta ona dečja pitanja iz deče škole dole su najvažnija pitanja. Mi nekad njih preskočimo. Zašto, zašto je izabrano baš ovo da bude simbol? I mi ćemo naravno da istrčimo napred u događaje koji slede, kažemo pa to je simbol krvi, što je tačno, ali još uvek to nije bio simbol krvi. Bio je simbol nečeg što su jevreji znali svog svakodnog života, ne religijskog života, već svakodnog života. Šta je, bilo, šta je bilo grožđe za jevreje tada? Izrael danas je nešto drugačiji od Izrela tada, ali nemam previše. Oni koji su bili kažu to je jedna igore osimnog dela koji se navodnjava, to je jedna polupustinja. Jara, kamen, po, trči, trči, pa nešto zeleno, po neki gušter, ali ništa posebno nije bilo previše plodova te zemlje koje su u jednom pakodnju od nje imale boju, miris, aromu, pa kad zagrizeš onaj grozd, sok, istovremeno hranljivost, šećer koji ti trenutno jurne u krv. Nije bilo mnogo sličnog grožđa. Bila tu možda smokva, ali ne ovako kompaktno na jednom mestu sve to zdravlje, radost, trenutno ti je raspoloženje. Telo ti trenutno reaguje i duh ti trenutno reaguje. Vino, kad čitamo Mojsijeve knjige, kad čitamo psalme, kad čitamo knjigu propovednika, gde god Bog naređuje narodu da se veseli, da, da praktikuje veselje, sve je to veselje, razdraganost, radost, jer su deo te divne Bože priče, uvek je to bilo grožđe, moralo biti grožđe moralo je biti vino. Mi ćemo reći nepravrlo, grožđeni sok. Zašto? Zato što je jednostavno taj fizički simbol savršen da telo ga doživi, a da onda i duh doživi značenja duhovna kroz sve to. Šta radi Bog čoveku Izraeljicu kada je ovaj Izraeljac se pokloni njemu u svakom aspektu života? Šta Bog donosi Izraeljicu? kao da, doga, kao da je odgovor iz svih ovih događaja. Burazero, uzmi grožđe. Uzmi u usta, pod nos, primi ga i shvatit ćeš šta Bog donosi čovjeku. Donosi boju u životu, donosi užitak, donosi miris, donosi zdravlje. To donosi. Vino. I uze čašu i davši hvalu, dadim govoreći, pijte, pijte, iz nje svi. Jer je ovo krv mojeg novog zaveta koja se za mnoge proliva radi opraštanja greha. A onda dodaje. Kažem vam pak da neću od sad piti od ovog roda vinogradskog do onog dana kad ću piti s vama novoga u carstvu oca svog. Ja nisam nikad razumeo ove reči. Neću sad piti od ovog roda vinogradskog do onog dana kad budemo se videli za onom trpezu. Dok mi nije a, dobri brat prišao i rekao, Igore, šta misliš? U stvari, na šta te podsjeća ovo? Zašto je on ovo rekao? Zašto je rekao, neću sad piti? Roda vinogradskog. Na šta te to podsjeća? Čovek koji odbija da pije vino. Nisam znao, možda vi znate, pa ćutite. Nisam znao, on je rekao, ajde kreni četvrtu moj si u šestu lavu. I hajde okrenimo zajedno četvrtu Mojsiju šestu главу. Četvrta Mojsija šesta глава. I kaže na početku. Reče gospod Mojsiju govoreći. Reci sinovima i zreljevim i kaži im, kad čovek ili žena učini zavet na zirejski, da bude na zirej gospodu, neka se uzdržava od vina i silovita pića, i neka ne pije octa vinskoga, ni octa od silovita pića, niti kakvog pića od grožđa i neka ne jede grožđa ni novoga, ni suhoga. Nek ne jede ništa od vinove loze, kaže četvrti stih. Ni ljuske, ni zrna. Nazireji su takođe trebalo da svoj taj novi status Nazireja javno objave i time što neće da šišaju. Kad smo kod toga, zna i jedini za kog smo sigurni da nije nazire i danas um, još za neke možda to bi bio jasan znak i da ne dodiruje lešine ali ove dve stvari po stranu, ovo prvo zašto zašto ovo da bude znak zašto baš ne uzimati ništa od grožđa dok ti traje zavet nazirejski i malo podsjećanje nazirej je osoba Nazire inače na hebrejskom kažu otprilike znači one koji se posvetio zadatku ili Bogu, ali ovo prvo ne zaboravite, zadatku. Nazire je neko ko je, ko je procenio da pred njim, da u danima koji dolaze, uh, bit će neki događaj, neki zadatak, neko iskušenje, neki događaj koji će biti dovoljno specifičan da mora da se posebno opredeli, da se posebno pripremi za njega. Dakle, to sam čovek, muškarac ili žena, primet, uh, procenjuje i odlučuje na svoju inicijativu da ode i da nekim obrednim radnjama Bogu, drugima i sebi obznani, ja sad ulazim u posebnu, poseban period kada ću sa Bogom, sam sa sobom, sa životom imati malo drugačiji odnos. I to je sve oročeno. Ima veze sa tim događajem koji mu predstoji. To nije ovde pomenuto, ali ono malo što znamo o Nazireja, njih nekoliko. Ko beše Nazirej u Bibliji? Samson imao je tačan zadatak. Ko je bio još Nazirej, kažu? Jovan. Da. Ali nekako sve mali broj primjera i tako da ne možemo mnogo, ali znamo ovo. Zadatak koji je pred tobom je takav da se posvećuješ Bogu na poseban način kada sam proceniš niko ti neće tu suflirati da je taj period iza tebe sam prekidaš taj izazivice neobičan neobična pojava i neobična institucija tog zaveta ali u ovom kontekstu naše pitanje je zašto kaže ovaj stih kada hoće da budu nazireji Gospodu treći stih neka se uzdržavaju od svega što potiče od grožđa da li možda Zato što zadatak pred kojim je je takav da mora da se spartanski pripremi za njega. Mora da bude krv, znoj i suze. Jer ti je toliko važno to da daješ svima do znanja. Za mene nema radosti i užitka u životu dok ne budem obavio taj zadatak. Zato simbol punine blagoslova, radosti, užitka, zdravlja, snage, a to je sok, grožđe, zrno neće prići blizu mojih usana, neće ući u moje biće, u moj organizam. Ako je to moguće značenje, kada se vratite u Matejevo evanđelje i čitate reči, šta vam pada na pamet? Reči koje smo već čitali. Evanđelje po Mateju je 26. glava. Uzmite, i pijte od njega svi. Pijte od ovog soka svi. A kažu vam pak da neću ja od sad piti od ovog roda vinogradskog do onog dana kad ću piti s vama novoga u carstvu svog, oca svog. Šta znači ove reči? Da li možda, da li možda ovaj čovek iz Nazareta u ovom trenutku Na kritičan, skriven, a možda i ne tako skriven, za one koji znaju da razumeju, način proglašava sebe Nazirejem. Od tog trenutka, od te večere, Isus, da li je moguće da je to značenje ovih reči, sklapa Nazireski zavet sa svojim ocem. I kaže, od ovog trenutka vi se okupljajte za ovom trpezom i pijte ovo što je izvor života izvor snage i radosti. Ali što se mene tiče, za mene nema toga dok ne budem završio svoj jedini zadatak. A to je da ova lica koje ja sad vidim, da je on možda vidi kraj sebe na novoj zemlji, za novom trpezu, Za njega nema radosti, za njega nema punine života dok ne bude to uradio. A koliko bogovski tešak posao je taj u kom je on uključen. Spasavanja svih nas. Nama postavlja u trpezu i danos i kaže, vi ćete piti. Jer iako ste i vi borci u ovoj bici, u ovoj dugo istrpljujućoj bici, ali i važnoj bici, sledoje vam porcija ohrabrenja, osveženja, radosti i snage. Redovna porcija. Iako bitka nije završena, vi morate da se na tu infuziju priključujete dovoljno često, u tu hiperbaričnu komoru dolazite da biste se oživjeli, da biste snagu dobili i krenuli dalje. Da biste i dok traje borba imali užitak tog predokusa carstva nebeskog. Ali što se mene trče, tiče, ja sam onaj koji krče krčevinu ispred svih vas. Ja ću da sačekam. U ovoj velikoj borbi, gospode, glavnu dramu podnosiš ti. U ovoj velikoj borbi, gospode, glavni teret podnosiš ti, slugo ljudima. U ovoj velikoj borbi, glavni upregnuti si ti, slugo gospodnje. U ovoj velikoj borbi, najveći napor ulažeš ti, neumorni spasitelju. I te večeri jedna čaša je predata za ovek nama, a druga je pripala njemu u tom istom poglavlju, u tom istom događaju, te iste noći. I uzevši Petra i oba sina Zavedeva, zabrenu se i poče užiti. Tada reče im Isus, žalosna je duša moja do smrti. Počekajte ovde i stražite sa mnom. I otišavši malo, pade na lice svoje, moleći se i govoreći, oče moj, ako je moguće da mi, da mi moj iđe čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. Strašna razmjena čaša, ona koja je pripadala njemu, ostala je u našem vlastištvu. Ona koja pripada samo nama, čaša Božeg neva, uzeo je sam da ispija. I u tom mraku je ostao sam sa našom čašom. Na početku smo pitali od svih bogova i svih stolova, zašto baš ovaj narod za ovaj sto da dođe? Za ovu trpezu? Pred ovog domaćina? Zašto? Zato što niko nije kao ovaj Niko nije kao ti, gospode. Zato što dok traje borba za nas, nama daješ čašu radosti i snage već sada, već sada. Dok za tebe jasno poručuješ neće biti pune radosti i života, dok ne budeš seo sa nama za blistavu trpezu na novoj zemlji. Klečemo, gospode, ovde i jedemo sa tvog stola jer nema drugog kao što si ti. Stari Grci su imali svoju priču o Titanu Atlasu, kome je zapalo da nosi planetu zemlju na svojim plećima. Mi imamo tebe, gospode, živog Boga koji nosi sav teret ove lepe, ali umorne zemlje. Sav teret ovih bogolikih, ali umornih ljudi ovde. I kad budemo čitali na kraju sa pastorom Ljubčetom, sa pastorom Đorđem, um, blagoslovi, primali blagoslov, na kraju večera gospodnje, primetit ćemo da ćemo čitati iz kog poglavlja? Iz četvrte Mojsive šestog poglavlja. Iz poglavlja koje je počelo na Zirejskim zavetom i završava se blagoslovom koji je na Zireji gospodnji omogućio nama, jer je uzeo na sebe ono što je nama pripadalo.